Što se tiče hemijske borbe protiv varoje, sve što koristimo je hemikalija. Postoji ona biološka borba, to ću vam posle pričati, kratko, jer ja nisam za to iz mnogo razloga, vidjet ćete kojih, ali hemijska borba protiv varoje zahteva jednu stvar, a to je mrežasta podnjača. Bez kontrole koliko je varoje palo, vi ništa uradili ništa. I vi možete kupiti najbolji mogući lek i dok putujete ka pčelinjaku da ga stavite ispod šofer šajbe. Nemate klimu u kolima, upekla zvezda, što bi se reklo, 50 stepeni ispod onog stakla, dok dođete na pčelinjak udaljenog, recimo, 50 km, šta će ostati od tog leka? Mnogo veliki procenat, ako ne i sve, će se razgraditi i vi nećete imati dobru efikasnost. Znači, ništa vam ne vredi što ste kupili dobar preparat, ako ga niste adekvatno čuvali. Prema tome, to je jedan problem, a onda vi taj preparat primenite i znate, to je odličan preparat, on je pobio varoju, idem ja da mirno spavam, a u stvari varoje neće biti. A vi ne znate ako nemate mrežastu podnjaču. I naravno, neko kaže, imam jednu, dosta mi je, to je velika neistina i laž. On sam sebe laže, objasnit ću vam zašto. Minimum 10% mora da imate. Ja imam recimo na svakoj, a to je moja lična stvar i moje lično ludilo, tako hoću. Ali minimum na 10% košnica morate imati mrežastu podnjaču. Sad ću vam objasniti zašto. Kad sam prvi put primenio 2006. godine Apigard, teo sam da vidim da li me lažu ili me ne lažu, kakav je to preparat. I brojao sam svaki dan opadanje varoje. I na kraju je bila jedna košnica koja je imala, za tih 30 dana brojanja, 9962 varoje su pale. Verovali ili ne? Ja nikad u životu nisam više izbrojao. A bilo je košnica da je palo 300-400 komada. Pazite, koji ljudi, svako je različit na svoj način. Znači, svi se mi razlikujemo, tako se i svako pčelinje društvo razlikuje. I sad vi zamislite da sam ja imao jednu mrežastu podnjaču i da sam je stavio pod ovu košnicu koja ima 300 opalih varoja. Šta bi ja zaključio? Pa ova godina fino nema varoje. Ja bi to zaključio. A da sam stavio pod onu sa 10.000, ja bi zaključio, au, katastrofa. A ni jedno ni drugo nije tačan zaključak. Zato mora da imate, kažem, minimum 10% košnica sa mrežom, da biste brojali u svakoj košnici, da vidite kako je stanje stvari. I najviše treba da budete zabrinuti kada? Kad varoa ne pada. Ako varoa ne pada od preparata koji ste koristili, trk kod najbliže komšije, da li je on 500 metara, kilometar, 2 kilometra, sve do 2 kilometra obiđite ljude i pitajte ih čime su tretirali i kako kod njih pada varoa. Ako kod njih pada, od bilo kog preparata, nebitno, ako od vas ne pada, budite sigurni da je u pitanju loš preparat. A nema šanse da vi nemate varoa ako svi oni oko vas u krugu od 2 kilometara imaju. Znači, u krugu od 2 km skoro svi imamo skoro isti broj varoja. Jer se sve to izmešalo. Naročito ako nismo selili. Jer to su ti ljudi na tom prostoru, pčele se mešaju, trutovi se mešaju, pčele skupljaju varoje i tako dalje iz drugih društava i na kraju svi imaju skoro isto. Pa evo, juče smo slušali od Zlatka, ali to je i pisalo u časopisu Srpski pčelar pre, pa jedno, 2-3 godine, kad je objavljen prevod iz nemačkog časopisa gde su naučnici pokazali da ako tretirate svoje pčele na vreme u avgustu, pobijete varovu i sad vi završili, 1. septembra tretman završen. Do jeseni, do ulaska u zimu, to vaše pčelinje društvo, ako u okolini od 2 km imate pčelare koji nisu tretirali varovu ili su je tretirali nedovoljno, neadekvatno, u vašu košnicu može da uđe do 1000 varova. Verovali ili ne? To je činjenica, dokazano više puta, evo juče smo čuli neka nova istraživanja, čak juče je ovo poslednje istraživanje koje je Zlatko preneo pčelarima, da može dnevno da uđe preko 50, pa čak i do 200-300 varoa. To su naravno i retki slučajevi, ali je moguće, ali 50 dnevno je sasvim realna cifra. Jer rekao sam vam, na 700 metara pčele, 18% pčela ulazi u tuđi pčelinjak. Neverovatno, ali istinito. Zašto je to tako? Jer pčele nisu imale potrebu da nauče da precizno nalaze svoju košnicu. Kad ona dolazi u šumu, gde je njeno jedno stablo, pa ona lako nađe to stablo. Tamo pčele zuje, šire se feromoni, ona pravo vam svoje stablo, jer u drugim stablima niko ne zuji. Me razumete? A kad je to sve zgusnuto, kada je sve slično, pa baš u Hrvatskoj pre 40. godine urađen eksperiment na jednom ostrovu. Pčelinjak bio ovde, paša tamo. Tokom noći podigli su pčelinjak i preneli ga prema paši 800 metara.
i ostavili ga. Ali je raspored košnica bio isti. Plava pored zelene, gleda na tu stranu, sve isto. Sutra na ovu staru lokaciju ni jedna pčela se nije vraćala. Pazite, ni jedna. Iako su pomerili pčelinjak 800 metara te noći. Zato što je to bilo na liniji prema leta pčela prema paši, pčele se vraćale, videle svoj izgled pčelinjaka, potpuno isti kao juče, i svaka ušla u svoju košnicu ili u tuđu, nebitno, ali na taj pčelinjak nijedna više nije otišla na staru lokaciju. Neverovatno, ali istinito. To najbolje govori koliko pčele ne znaju ništa, po znacima navoda, naravno, to jest koliko one mogu da greše zahvaljujući nama. Jer, ponavljam, mi smo ti krivci koji su ih izvukli iz stabla i napravili im novi način života, da ne pričamo o broju pčela na pčelinjaku, to da ne pričamo. Tamo bilo jedno stablo, pa kilometar nema drugog, i normalno pčela imala jedna košnica za sebe, uvek nađe pašu, ili tako? I sada imate pčelinjak od jedne košnice. Jer bi bilo problema za med? Ne bi bilo. Ni za pole? Ne bi bilo. A danas imamo mnogo problema. Evo, skoro urađeno naučno istraživanje, pisalo i to u časopisu Srpski pčelar, koga čita normalno, neki ga samo primaju, a ne čitaju, piše da su naučnici utvrdili da povećanje koncentracije ugljen-dioksida na planeti, u vazduhu, je promenilo ponašanje biljaka i biljke stvaraju manje polena. I sad pčela ima i na istoj lokaciji, u istoj količini biljaka, pčela ima na raspolaganju manje polena. I normalno, i sa manje proteina, i normalno, pčele su deficitarne sa hranom, a mi trpamo na jednoj lokaciji po 100 košnica, pa i više. Prema tome, sve dok je tako, bit ćemo u problemu dok ne naučimo da pčelarimo. Pazite, Novi Zeland, zemlja u izobilju, ima pčelinje paše. A znate koliki su njihovi pčelinjaci, koliko košnica broje? 20-ak. Od 15 do 25. Pa 2 km, znači pčelar ima 2000 košnica, a nema pčelinjak sa više od 20. Me razumete? A ima 2000 košnica. Kako? Oni krenu jednom linijom, ovde 20 košnica, pa narednih 2 km idu, pa stave novi pčelinjak. 20 košnica, pa narednih 2 km, 20 košnica. I svi srećni i zadovoljni. I pčele dobre i zdrave i vitalne. I Novi Zeland pčelari isključivo, recimo, na plastičnim satnim osnovama. Praktično, skoro isključivo. Prema tome, i ništa im ne fali. Znate, ono, kad ti možeš da voziš kola bez retrovizora, možeš da voziš bez farova, možeš bez svega, ali ne možeš bez benzina. Da me razumete, to je ta ista priča. Nekome fali po nešto što mu nije presudno, ali ono presudno ako mu uzmeš, a to je ishrana, e, naravno, problem. Ono što mene najviše brine, to je budućnost pčelarenja, ali ne toliko zbog trovanja pčela, rešit će se to, jer će morati da se reši, ako ne, neće biti dobro, nego zbog upravo tog ugljen dioksida. Da li vi znate da je, ja sam se frapirao kad sam to pročitao. Znači, mi sad imamo mnogo visoku koncentraciju ugljen dioksida u vazduhu. A nauka kaže, 2100. godine, koncentracija ugljen dioksida u vazduhu na planeti Zemlji biće 100 puta veća nego danas. Kako će to uticati na živi svet, na biljke, na životinje? To niko ne zna. A kažu da je to nemoguće sprečiti, jer smo toliko duboko zabrazdili da više povratka tu nema. Tako da, Bog zna samo šta će biti, ali evo, mi danas pričamo, danas, pre 100 godina pričali smo nešto drugo, tad je bilo nešto drugo, danas je situacija promenila, danas malo udari oluja, uništi pašu, udari grad i tako dalje, nemaš pašu, udari suša, udari kiša, poplava, znači sve smo u većim problemima, ali baš zbog toga treba da imamo što veće znanje. Naravno, da se vratimo u Varoji, ovo je za mene jedna od najlepših fotografija, Varoja je pobijena, nalazi se dole, ispod mreže i vidite mirni kući i ne boli vas glava. Da malo pričamo o preparatima koji se koriste u pčelarstvu i da malo pričamo o njima, jer to je ono što sam vam malo prerekao, proučite dobro preparate, da biste o njima znali sve. Amitraz, naravno, nije registrovan u Srbiji, ali se najviše koristi, to je valjda jasno, nažalost. Ali dobro, ljudi ga koristi, daj bar da im pomognemo da ga upoznaju, ako već koriste naopako, mada to treba definitivno izbaciti iz upotrebe, ali ne može niko nikome da naredi bilo šta. Ono što je dobro u cijeloj priči, bez obzira što mi smo do sada izvezili nekih 15, 16, 17, 18, 20, ne znam koliko hiljada tona meda u proteklih nekoliko godina, nikad nije nađeno u medu količina amitraza iznad dozvoljene. Čak vrlo retko ga ima. Svega u 3-4 analize, koliko ja znam, naravno možda neko nešto krije, ali nije bilo problema oko vraćanja. Znači, nađen je amitraz i to u nekim količinama od 20 do 40 miligrama na kilogram, što mu dođe 5 do 10 puta manje od dozvoljene količine, koja je 200 ppb-a.
Tako da, jednostavno, nije po tom pitanju bilo problema, ali ono što jeste problem, to je što je Amitraz preparat koji je prvo jako nezgodan za pčelare. On se, pazite, kad vi nadimite pčele, već za 7 dana u košnici Amitraza više uopšte nema. To sad zvuči ovako čudno, ali zapravo ništa tu nema lepo. On se jeste raspao, se raspao na 5, odnosno 6 hemikalija, od kojih su 2 dominantne, i kad vi radite sutra analizu na Amitraz, laboratorija radi analizu i na Amitraz, i na te 2 dominantne, koje čine, recimo, 95% raspadnih produkata, hemikalije, i kad sve te 3 hemikalije saberu, to je količina Amitraza u košnici, ako me razumete. Znači, i one se uzimaju u obzir, a jedna od onih manje opasnih hemikalija, manje dominantnih, je najopasnija, ona je dokazani kancerogen, i to je činjenica. A evo, juče na predavanju od ovih veterinara iz Hrvatske čusmo da čak utiče Amitraz na hormonski status. Ja to prvi put sad čujem, ali eto i to smo čuli juče, ja do sad nisam znao. Međutim, i dan danas pčelari tvrde, nije tačno da je Amitraz kancerogen, međutim, glupi Šveđani, kako ja to volim da kažem, u satiričnom smislu, glupi Šveđani još 86. godine ga stavili na listu kancerogenih pesticida, verovatno zato što nije kancerogen, jel da? Bili su zlonamerni. A mi dan danas verujemo da nije kancerogen. Međutim, ja volim da kažem da je Amitraz pre svega ubica pčelara. Kao što ste videli, u medu ga nema. Ili ga ima u tako u dozvoljenim količinama. Pitanje je te dozvoljene količine koliko su dozvoljene. Odmah da vam kažem i to. To važi za svaku hemikaliju. Znate kako? Mnogo smo danas okruženi otrovima. Jer kad bi ovo bio jedini otrov koji unosi tamo neko ko jede med u sebe, je li tako? Da bi mu bilo nešto? Pa ništa. Prvo, od hiljade uzoraka možda u jednom ima količina 10 puta manja od dozvoljene. Razumete? Znači, simbolična količina, a uglavnom ga nema, jer da ga ima ne bi mi mogli da izvozimo med. Međutim, s druge strane, to su nikakve količine. Ali kad vi odete, ja se šalim, ali u stvari istinu govorim. Pogledajte oko sebe, uđite u trgovinu, kupite bilo šta, sem meda. Samo u medu ovoga nema što ću vam reći. To su aditivi i konzervansi. Nađite mi jedan proizvod na kome nema nešto dodato. Ne postoji sem meda. Znači, čak i u neke vode, obične vode, dodaju konzervanse da im ne pozeleni ona voda tamo, je li tako? Prema tome, svuda su hemikalije. Kupite banane, okrenite kutiju naopako, piše čime su, u koja sredstva su te banane gurnute, zašto se ne pokvare. To su sve teški pesticidi i mi smo njima okruženi. I onda kažu, doza nije velika. A uđu u poljoprivrednu apoteku. I od svakog otrova popi onu dozu za koju piše da te ne može da ubije, da nije štetna. Ali od svakog. Ja tvrdim, nećeš živ dočekati da izađeš iz te apoteke. To su činjenice. E, mi tako svaki dan pijemo to neke dozvoljene količine, ali problem je što od mnogo vrsta hemikalija pijemo dozvoljene količine i naravno to ne može da ne ostavi posledice. Ali ono što je najopasnije, to je što je Amitraz ubica pčelara. Znači, evo ovo i ova slika leva je jedna prezentacija primjena Amitraza na Ktašmajdanu, a ovo desno, jedan moj prijatelj je otišao da, reče mi službija, ide da bije varov, kako vam kaže, i ja kažem, mogu da pođem s tobom. I poneo sam fotoaparat, slikao sam ga, normalno, to su neki parni topovi, to su čudesa, ali on to dimi i naravno ne pada mu na pamet da stavi gas masku. Šta će to njemu? On je otišao u prirodu, tamo je čist vazduh, jel da, šta će mu gas maska na čistom vazduhu? To što se on nadiše ovoga dima samo u jednom tretmanu, to vam je više nego ja tvrdim da jede ceo život kilo meda dnevno u kome ima ovih dozvoljenih količina Amitraza, ako ima. Prema tome, mnogo smo neodgovorni. 99,99% pčelara ne koristi gas masku, a koristi Amitraz godinama i posle jao. E, ovo je jedna slika, vozim ja kola i vidim, spustio se oblak na zemlju. Ajde da vidim kakav je to oblak. Naravno, šalim se, video sam da je pčelinjak i znam zašto se dimi. Stanem i slikam čovek. Evo, on čovek radi, a ja slikam. Dim, dim, dim. Udiše on lepo vazduh, gledajte. Gledajte vi koja je to količina dima. Treba neko da vas slika kad to radite. Pa da vidite šta radite, jer drugačije ne možemo se dokažiti. Vatra gori, a Mitra se dimi. I svi srećni i zadovoljni, onda jednog dana pčelar dobio rak pluća, jao njemu.
Međutim, nećemo o tome da pričamo, danas pričamo o efikasnosti preparata i o suzbijanju varoje. Efikasnost amitraza još 2007. u Portugaliji je bila samo 60%, u Italiji 2006. manje od 70%. I sad mi sve ovo znamo i čitamo i čujemo i vidimo, ali mi i dalje verujemo, to je tako tamo kod njih, kod nas je amitraz Bogom dan. Jer tako, jer mi ćemo tretirati njime, koristit ćemo ga jer on je vrhunski efikasan, to su gluposti da nije efikasan, i tako dalje, i tako dalje. Međutim, ja ću vam reći jedno vrlo praktično istraživanje. Objavljeno je 2007. Znači, sve što čitate, to je rečeno 2007. ne danas. To je bilo pre 12 godina. Tad je izašla jedna knjiga o varoji, ja mislim i dan danas najbolja knjiga o varoji koja postoji, izdali su je Španci, pa je prevedena na engleski, pa sam i ja kupio englesku naravno verziju. Kažu oni imaju u Francuskoj, Španiji i Portugaliji, i dan danas, preparat Apivar. To je amitraz na trakama. I stavi se u košnicu i stoji non stop. Kad je prvi put napravljena ta traka, trebalo je da se drži u košnicama 6 nedelja da bi pobila suvu varoju. 2007. trebalo je 10 nedelja. Pazite, 6 do 10 je 4. Znači, kad vi na 6 dignete za 4, vi ste digli za 2/3, jer 4 u 6 je 2/3. Znači, za 2/3 duže da stoji u košnici da bi pobio varoju. Pa što? Pa zato što je varova stekla otpornost na amitraz. Nema drugog odgovora. Jer da nije stekla, on bi i dalje ubijao varovu za 6 nedelja. Tu mislim da je sve jasno. Evo vam praktični primjer. Biološka otpornost varove na amitraz. Postoji hemijska, postoji biološka. Koja je? Ne znam. Treba neki naučnik da sedne da to radi. Nikoga ne interesuje. Jer mi pčelari nećemo ništa da platimo. Mi hoćemo samo da uzmemo. Jer nama, je li tako, kad bi nam trebalo, ne, kaži mi li. Kod amitraza i kod efikasnosti amitraza, mi smo imali u decembru seminar s 3 predavanja sa profesorom Stanimirovićem i sad se to što im priča te kosi sa onim što je on nama pričao da je efikasnost amitraza preko 90%. Da je efikasnost amitraza preko 90%, on bi dobio Nobelovu nagradu za tu tvrdnju. Efikasnost amitraza nije preko 90%. Ja sam baš zbog toga hteo. Da, sad ćemo vrlo, daću vam primjer iz prakse. Znači, od čoveka, ozbiljno se čuje i za Milojkoviće. Iz Kamenova, je li ozbiljni pčelari? Miloš. Miloš i Ratko, sin. Sad ćete da vidite šta je bilo, ali da vam pre toga kažem još ovaj slajd. Znači, hemijska otpornost je ovo što je se desilo kod španaca. Da budemo jasni, jer ne može da bude drugo, jer je amitraz non stop prisutan u košnici. A mi koristimo ovde amitraz mahom, dimljenjem, je li tako? I onda on nije non stop prisutan u košnici u tim velikim koncentracijama. A kad je traka non stop, tu on je non stop prisutan u velikim koncentracijama. Pa je uspela varoa da se prilagodi i na taj način. A mi tretiramo, to je preporučivano je dok je bio registrovan, na svaki 4. dan. Šta to znači? Tretiraš danas, u narednih 3-4 dana varoa izlazi iz legla, sva što izađe je na pčelama, tako tretiraš ponovo, pobiješ je. I šta se dešavalo kroz godine? Pa kako su godine prolazile? Mi smo ubijali suvu varovu koja je sedela na pčelama duže od 4 dana, tako? Jer u knjigama piše, kad se varoa pojavila, urađena su istraživanja, i u njima je rečeno, varoa kad izađe iz legla, sedi na pčeli, kako tamo piše, 5 do 7 dana. Izvlači iz pčele hranjive materije, kad se dobro nagoji i oseti se sposobno, ona uđe u ćeliju legla, da ostavlja potomstvo, da se dalje razmnožava. Ali mi smo dimili 4. dan. I šta je to značilo u praksi? Sva što je izašla i sedela na pčeli duže od 4 dana, bila je mrtva. Da je sva sedela duže od 4 dana, pa mi bi samo za jedan tretman, 4 puta na 4 dana, pobili varovu i mi više nikad ne bi imali varovu, je li tako? Međutim, poneka varoa, to mi koji mi, nas ima raznih, jedan je fin, jedan je loš, jedan je lažo, jedan je pošten, jedan je baksuz, jedan je melem na ranu, ali tako? Isto tako i kod varoje. Neke varoje sede na pčeli 5 dana, neke 7, neke 3, neke 2, neke 1. 2004. godine su Nemci našli svoj varoje, koji je kako stvoren? Pa upravo stalnim tretmanima je stvoren. Jer ako ti biješ varovu koja duže od 4 dana sedi na pčeli, a ona koja je kraće od 4 dana već se ušla u leglo i sakrila se, pokriveno leglo, pa ko ostavlja potomstvo? Pa ovaj baksu što sedi kraće, je li tako? Prima tome, mi smo selekcionisali varovu kao što Kulinčević selekcioniše matice. Isto, samo na drugi način.
I ubijali smo te dugo sedeće, da kažem, kratko sedeće su preživljavale i danas imamo samo kratko sedeće. To je dobar procenat, ne samo njih, naravno. Jer nije to baš tako jednostavno dobiti totalnu selekciju u bilo čemu, jer svi se mi razlikujemo. I ne može, te razlike i održavaju živi svet živim, to da bude jasno. Prema tome, Nemci 2004. godine otkrivaju soj varoje koji ulazi u leglo samo jedan jedini dan nakon izlaska iz legla. Čime ćeš da ga ubiješ? Ako ugustiš dimljenim amitrazom, počet će da se pojavljuju štete po pčele. Pčele će da žive kraće, imaće veći problem i tako dalje. I evo sad, dođe smo do Milojkovića. Ovo je moj razgovor s njim 2007. godine, pre 12 godina. On je tretman počeo amitrazom 1. augusta. Dimio je pčele 7 puta na 4 dana. Kaže, po tretmanu mu je padalo oko 150 varoa maksimalno. Znači, to je otprilike hiljadarka. 7 puta 150, to je oko 1000 varoa. Onda je stavio Super Strips. To je Kumafos. Danas neregistrovani preparat, ali je njegova aktivna materija Kumafos. Nažalost, nije brojao koliko je varoa palo, ali tada je on bio jako dobro efikasan. I trebao je da pobije stvarno skoro sve. Ali, nažalost, kažem, to je jedina mana ove priče, ne znamo koliko je pobio. Kako on kaže, stavio ga za svaki slučaj. Pazite, da je amitraz to što kaže Stanimirović, ja njega poštujem, ali ja samo kažem, da je to što jeste, pa što dimimo duže od 4 puta na 4 dana? Ako je tako efikasan, ko što je bio nekada, dimite 4 puta na 4 dana, nema ni jedne više varoje. Neki dime 7, evo ga, neki dime 10, a ima jedan vaš kolega ovde u Vojvodini koji javno se hvali da dimi 24 puta na drugi dan. Kakve su njegove pčele i kako preživljavaju, ja ne znam, one mora da budu poremećene, nešto ne može da bude dobro s njima. To je nenormalna količina. Pazite, recimo, fluvalinat, znate one letvice što smo koristili, dve letvice ubijaju varovu. Kad biste stavili 20, pobili bi pčele. Znači, ja ne znam za amitraz koja je razlika, treba da pogledam, baš treba da pogledam, jer to je jako važno. Razlika u dozi koja ubija varovu i koja ubija pčelu je 10 puta kod fluvalinata. Kod timola je 3 puta, recimo. Kod timola je 3 puta, to znam, a za amitraz mogu da proveri, to je lako proveriti. Prema tome, ako je toliko 10 puta, znači ti si dao 10 puta veću dozu, pobio si pčela. Isto i kod amitraza, ako daš manje od 10, ako je 10 puta slučajno, ne znam koliko je, ali zamislimo da je i tu 10 puta. Ako si dao 5 puta veću dozu, ti si već skratio život pčelama. Razumete? Znači sve je to relativno. Dalje, šta je on dalje radio? Došlo vreme, nema više legla. Sva varova gde? Na pčelama. Je li tako? Zadimio amitrazom. Da vidi šta je preostalo. Brojao je dve košnice. U obe palo, kaže, po 10 komada kada su se dogovarali. Pa isti vi sad priču. Ajde da se vratimo na tvrdnju efikasnost amitraza 90%. Ako je efikasnost amitraza 90%, znači u košnici je posle ovog tretmana amitrazom, jer legla nema, tako da efikasnost mora bude stvarno 90%, pa u košnici je ostala jedna varoa, 1,1, 2, tako? Nek su i dve. Nek su dve, ajde da budemo fini. Znači, to je teorija koju mi slušamo svaki dan. Onda je dao i oksalnu kiselinu sublimacijom. Znači, nije teo nakapavanjem, nego sublimacijom. To je ista efikasnost, možda 1,5%, zavisi od istraživanja. Od 1 do 1,5% je veća efikasnost sublimacije u odnosu na nakapavanje. I šta se desilo? Nakon sublimacije, brojao je varovu i palo je, znači, prvo je palo, ne znam, prvog dana jedna varova, nakon trećeg dana 50, nakon 10 do 12 dana još 40 i tako dalje, palo je preko 90 komada, a ne dve, mile, i Stanimirović. Dobro, ja samo kažem, da je efikasnost 90%. Šta se desilo? Ne znam ja šta se desilo, ali je nakon toga, nakon 7 puta amitraza, nakon Super Stripsa, pa data amitraz kad nema legla, ostalo je za oksalnu kiselinu preko 90 varova. I on to nije mnogo brojao, on je brojao nekih, znači, koliko? Ne, samo malo, nekoliko dana. Varoa od oksalne pada, ja lično brojao, 3,5 meseca. Možda pada i duže, ja nisam više brojao. Znači, kako je to moguće, ne znam, ali tako je. Ali ono što sam ja utvrdio mojim brojanjima, pravio grafikone,
sve živo, u prvih 15 dana od oksalne padne 90% varova koje će inače da padnu. Znači u tom narednom periodu do 3,5 meseca pašće još 10%. Prima tome, ovde je palo, eto, sa tih nekoliko dana 90, znači najmanje još 10 će pasti, ako me razumete. Znači stotinak varova minimum je preživelo tretman amitrazom kada nema leka. Šta dalje da pričam? Ja ne govorim ništa moje mišljenje ovde. Dajem činjenice koje stoje iz, kažem, najbolje knjige o varoji, gde su ljudi radili eksperiment, utvrdili da je potrebno 2/3 duži period, da ne postoje otpornost na amitraz, pa ne bi trebalo duže da se tretira, trebalo bi isto kao i prvi dan. Fluvalinat, e, to je priča, jedna od najčarobnijih priča u pčelarstvu. Milan, ima li šanse neke vode da se nađe negde? Najčarobnija priča, iz kog razloga? Ovo je preparat koji smo koristili jako dugo, ali koristili bi ga mnogo duže, a možda i danas, da smo bili pametni. Zašto nismo bili pametni? Pa zato što su bili pametniji neki drugi od nas, pa su nas prevarili. Konkretno, kad je on napravljen, on nije stavljen na drvenu letvicu. On je, dame i gospodo, stavljen na plastičnu letvicu. I ta plastična letvica je imala takvu osobinu plastike, da kad je u košnici, svakog dana, da li prvog, 15. 20. držanja u košnici, oslobađa istu količinu fluvalinata. To je ideal, jer doza leka mora da bude ista svaki dan. Ako ti danas popiješ antibiotik 10 kapsula, a onda narednih dana po jednu, to nije lečenje. Treba svaki dan da piješ onu dozu koja je propisana. Isto tako i ovde. Svaki dan oslobađa istu količinu otrova. I on je zaista bio dobar i trebao je da se drži u košnici samo 16 dana. Neki pčelari na zapadu su to primetili, pa su držali normalno tih 16 dana, onda uzmu traku, pa je stave u kutiju. Pa naredne godine izvade iz kutije i tu istu traku stave u košnicu. Drže 16 dana, pa je izvade i tako, verovali ne, 10 godina. S jednom istom trakom ubijali varov. Jer je traka cela bila sa fluvalinatom, celom dubinom. Posle je proizvođač to video šta rade pčelari, pa je naravno napravio traku gde je fluvalinat ugrađen samo u površinski sloj plastike i onda nije mogla da se koristi više godina, samo jednu godinu. Ali, jednostavno, to je bilo tako. I bilo bi mnogo lepo da smo mi to tako radili. Međutim, kad je došlo kod nas, rekli su nam, to je skupo. Lagali su nas. Zamislite vi lek, koliko god da košta, koga ti koristiš 10 godina, on je jeftin. Oni su rekli, ne, to je skupo, daj da pravimo drvene letvice. I onda uzmu bukvu i seču je na komadiće. Ja vas pitam, da li će sa jedne iste bukve isto da upije letvica i seče na blizu kore i u srži? Ne može da upije isto, upiće različito. Da ne pričamo o mestu gde je ta bukva rasla, mogla je da rasti i u Sahari i u Šumadiji. Jel' tako? Ne upija isto. Čak i sa jednog istog stabla. I onda smo mi imali, svaka letvica ima različitu dozu u sebi. To je prvi problem. A onda staviš letvicu u košnicu. Šta rade pčele kad osete smrad, da li je to fluvalinat, timol, amitraz, šta god, sve to njima smrdi. One to žele da izbaci iz košnice. Navale na ono drvo i grebu li grebu. I prvi dan, kao da ste bacili atomsku bombu, doza fluvalinata ogromna. Ogromna. Može i po neka mrtva pčela da padne koja dođe direktno. Ako je letvica bila vlažna, dođe pčela, posisa onu vlagu i padne mrtva. Jer unese tu 10 puta veću dozu od potrebne za ubije varovu i ubije sebe. Prema tome, to je radila drvena traka. A narednih dana sve manje i manje i manje i manje i manje i manje. Problem ne valja, pazite, znači imali ste različite doze. Problem je i kad date neki lek u većoj dozi i kad ga date u manjoj dozi. Da objasnim taj problem, jer je jako važno da to znate, to je suština suzbijanja varova. Jer mnogi pčelari smatraju, kažem, samo dovoljno stave lek. Nije dovoljno, taj lek mora da bude na adekvatnom, eto, i nosaču, to je letvici, plastici, šta god, da bi se dobili pravu efikasnost. U suprotnom, šta ćete dobiti? Pa dobit ćete otpornost varoje jako brzo. Italijani su prvu otpornost varoje zabeležili 96. Profesor Kulinčević 2000. u okolini Beograda. Već 2004. Srbija ostade bez trećine pčela. Malo pre smo pričali, to je bilo prva godina
kada je fluvalinat podbacio i praktično mnogi pčelinjaci su ostali bez pčela, zato što je varoa stekla otpornost. Kad date mnogo veliku dozu, malo pre smo pričali da među nama ima baksuza, sada udari atomska bomba, verujte da ima jedan baksuz, bar jedan na planeti koji će preživeti, na koga radijacija uopšte neće uticati. Pa vi znate, ona žena što je bila na nekih 70-80 metara od udara atomske bombe na Hirošimu, umrla pre neki dan. Znate za tu priču? Znači, 70-80 metara od udara atomske bombe. Ne da je nije ozračila da umre, nego je ona živela do skoro. Znači, uvek ima neko ko je otporniji od drugih. Ima jači imunni sistem ili šta god, nebitno. Da ispravi sve te greške koje se poremete u genetskom kodu. I na kraju, takva će biti i neka varoa. Kad ti daš enormno visoku dozu, jedna varoa će preživeti. 100%. A kad daš normalnu dozu, preživeće ona, ali će preživeti i mnoge druge, koje nisu tako otporne. I sad, ajde da zamislimo, u toj košnici imate jednu varovu. Ako date normalnu, koja je tako jako otporna, ako date normalnu dozu, pored nje će, recimo, preživeti još 9 varova. To je 10. Ali ovih 9 su jako slične sa onima što su uginule, a jako različite od ove jedne, je li tako? I sad, i ovih 9 i ova jedna ostavljaju potomstvo. Kako vreme prolazi, na kraju će 90% varova u košnici biti poreklom od ovih 9, je li tako? A samo 10% od ove jedne. I ti možeš svake godine da tretiraš i neće se tako brzo razviti 100% otpornost. Ali ako prvi dan daš ogromnu dozu leka, ovih 9 neće preživeti i one će uginuti, ostaće opet ova jedna, kako ja volim da je zovem, baksuz, ali je problem u tome što će sad samo ona ostavljati potomstvo. I njeno potomstvo biće dominantno otporno, ali biće i onih neotpornih. Jer znate kako, svako od nas ima različite gene. Na kraju krajeva, iz generacije u generaciju, vrlo brzo će se stvoriti totalna otpornost na taj preparat i mi smo zato tako brzo izgubili fluvalinat. Da smo ga koristili na plastičnim letvicama, mi bismo danas imali još uvek možda upotrebi taj preparat, da ima onu efikasnost kakvu je imao, da budemo jasni, mi imamo i danas registrovan preparat na bazi fluvalinata, nažalost opet na drvenim letvicama. Ja ne znam koga registrovao, ja ga ne bi nikad registrovao, ali registrovan je. Prema tome, da je sve bilo kako treba. Ali problem postoji i sa malim dozom. Znači, prvi dan ti si dao veliku dozu. A bilo je letvica koje su upijale manju dozu od potrebne. Jer je tvrdo drvo. Raslo negde gde je suvo, godovi su nabijeni i pije manje otrova. I ti kad staviš tu letvicu u košnicu, ti si dao manju dozu od potrebne. I šta se onda dešava? Pa mnogo se isto brzo razvija otpornost. To vam je kao one bakterije u našem stomaku koje su jako opasne. Mi imamo i Escherichia coli u stomaku, u crevima. Ako ti svaki dan jedeš antibiotike preko, ne znam, paprike, paradajza, mlevenog mesa, ne znam čime već, unosiš preko jabuka, krušaka, dunja, pošto tretiraju voće antibioticima zbog ove ervinije, bakteriozne plamenjače voća, ti ćeš jednom, ona svaki dan u nekoj maloj dozi antibiotika pliva i jednog dana ona otporna. Ne daj Bože da ti ta Escherichia coli onda iz stomaka završi u plućima, da ti izazove upalu pluća Escherichia coli, umireš 100%. Jer današnja medicina nema lek za takve otporne bakterije na sve žive antibiotike koje mi unosimo svaki dan. Potpuno ista priča, da li je antibiotik ili je insekticid, potpuno ista priča. Eto, tu su se naravno oni koji su stavljali to na drvene letvice obogatili, a mi, kao naivni, smo ostali bez pčela prvo, kad se prvi put desila otpornost varoje i na kraju krajeva oni su i dan danas srećni, dan danas nam sole pamet, a mi dan danas, da izvinete, blejimo i verujemo im i poštujemo ih. Jeste čuli nekad za brompropilat? To je preparat koji se u principu kod nas koristio samo u jednom leku, to je mastisan. Za njega ste verovatno čuli. On je u sebi imao brompropilat i fluvalinat. Tako beše, ako se dobro sećam. I propargit. Tri materije. Pazite, tri materije su bile u matisanu. U svetu se zvao Folbex, ali je brzo izbačen jer se utvrdilo da se nenormalno mnogo veže za vosak, napuni vosak brompropilatom i nema načina da se izbaci iz voska.
I kad ta koncentracija preraste neku količinu, može da pređe u med. Zato je izbačeno. Ali mi smo najpametniji. Naš Matisan je imao čak tri preparata. Ne postoji ništa gore od kombinacije. Pazite, u medicini vi možete dati čoveku tri antibiotika. To treba da bude životno ugrožen ili da ima neku i zaista tešku bolest koja ne može da se leči na drugi način i tako dalje. Samo se daje retko, jer se zna kad daš tri preparata, ta bakterija koja se na njih razvije otpornost, pa to je neuništivo. Znači, imao je fluvalinat, to znamo šta je, imao je brompropilat, upravo sam ispričao neke njegove osobine, i imao je propargit. Propargit je preparat koji se nekad mogao da kupi za prskanje voća i zvao se Omite. Možda ga neko se seća, možda ne. U uputstvu za tretman voća, to jest voćnjaka, pisala je sledeća rečenica. Kad opraskate voćnjak, dve nedelje čovjek ne sme da prošeta kroz njega. A mi smo to stavljali u košnicu. Nađite taj preparat negde pa pročitajte. E, to su te priče što celo vreme pričam. Ako hoćete da razumete, razumite. Ako nećete, ja ne mogu ništa. Kumafos. Prvo smo ga koristili kao perizin. To je bio onaj prah koji se rastapao u vodi bugarske proizvodnje. Prvo perizin, papi protekt. Original nemački perizin je takođe postojao, ali ga je retko ko ovde nabavljao. To je bio dobar lek, zašto? Zimi nakapaš čele, one posisaju onaj šećerni sirup, uđe u njihovo telo, varoa siš, vadeći hranjive materije iz njihovog tela, unese i taj otrov i padne mrtva. Sve je to bilo lepo, ali davo se samo jednom godišnje i u principu nije bilo uopšte otpornosti na njega. Danas, kad je on stavljen na traku, kao u vidu checkmate-a ili bilo na koji drugi način, checkmate recimo, ili super strips, jer to je kumafos, rekli smo, već posle 3 godine uzastopne upotrebe njegova efikasnost naglo pada i u 4. godini ostajete bez pčela, ako je to ona 6. godina o kojoj sam vam malo prepričao. Prima tome, nikada duže od 3 godine, bolje 2. Pa neki drugi primenite, pa mu se vratite opet. Jer to neki pčelar uopšte znao, a kamo li da je poštovao? Me razumete? Sve to se znao, ja nisam ovo izmislio. Ja nisam ni ne znam koliko informisam bolje od vas. Sve što sam vam rekao, od prve do poslednje reči, nekad je već objavljeno u časopisu Srpski pčelar. Samo ga je trebalo čitati. Ja samo govorim objedinjene podatke. Znači, 3 godine maksimalno i ostavite ga. Međutim, svi su koristili super strips, koristili ga i danas. Što je nečeg više, to je bolje, ali tako? Udri, super će biti i na kraju mi imamo problem, velika otpornost na ovaj preparat, a on je uveden u vidu checkmate-a ne zbog varoja, odmah da vam kažem, nego zbog toga što je to bio jedini insekticid koji je ubio ovu malu košničinu bubu Etinu tumidu, koja se širi svetom od pre par godina, 2014. u Italiji. Ako dođe kod nas, pčelarstvo više neće ličiti na sebe, ako će uopšte postojati. Jer to je katastrofa, evo, Amerikanci imaju problema, eto, morate da stavite tako jak otrov da je ubije. Sve to stoji, ali definitivno taj preparat ne sme da se koristi. Dugo mi smo ga koristili i bez njega smo ostali. Plus što je on, kako ja volim da kažem, čudo neviđeno, sad ću vam objasniti zašto. 2008. preveli smo u časopisu Pčelar jedan tekst iz Nemačke. Radili su eksperiment. Davali su pčelama zimi perizin na kapavanje. To sam vam malo pre pričao kako se radilo. I pčele su normalno, varoa je pala, pčele su prezimele, došlo je proleće. Matica položila jaje u ćeliju. Pazite, pčele kad su nakapane, one se ližu, ali ostane na njima neka količina otrova. Onda one se šetaju po ćelijama, ulaze u saće, grebući se o zid saća, na zidu saća ostane, jel tako, neka količina otrova. Mala, ali ostane. Dođe proleće, u tu ćeliju matica snese jaje. Pčela se razvije, izvede se i dođe dan da počne da luči vosak. Onda su naučnici, kad je ta ljuspica voska izlazila iz pčele, uzeli ljuspicu voska, uradili analizu i u vosku koji je izašao iz pčele, bez kontakta sa košnicom, je nađen kumafos. Znači, samo što se razvijala u toj ćeliji, ona je u sebe upila otrov, toliko da je dočekao čak i da se izluči kroz voštane žlezde u vosak. I onda vi, jel tako, jedete devičansko saće. Otpornost varoja, ovo su podaci iz 2006. Evo ga kumafos u sredini.
U Italiji je imao 46% efikasnost 2006. godine. Danas je 2019. godina. 13 godina kasnije, mi to i dalje ne verujemo. Fluvalinat je bio, imao efikasnost ispod 50%, Amitraz ispod 70%. I kad smo tad pitali Antonija Nanetija što vi ne koristite Amitraz, naravno koriste ga i dalje, ali mnogo manje. Pa kaže zato što je nedovoljno efikasan, jer ako koristim, kaže Amitraz, sa ispod 70%, nemam dovoljno efikasnosti i da bi bio 100% siguran da ću pobiti varovu u godinama kad ima mnogo, ja moram da koristim još nešto. Čim koristiš još nešto, ti dalje ometaš pčelinje društvo. Jer rekli smo za 10% svakog preparata smanjuje leglo. Znači, kada staviš dva preparata, jedan za drugim, ti si još više smanjio leglo, još više si izmaltretirao pčele i napravio štetu. Tako da oni se trude normalno da baš zbog tih sporednih faktora koriste jedan preparat i onda kad već znaju da ovaj nije dovoljno efikasan, biraju neki koji je efikasniji. Biološka borba protiv varove, znate šta je, to su građevnjaci, sve je to lepo, građevnjaci vuku varovu više u sebe, to je strutosko leglo, to smo na početku pričali. Iako se napravi dobar gran građevnjaka, ovaj je dobar sa letvicom jer odmah gradi dve polovine istovremeno, a ne ceo ram, onda ti duplo duže gradi, ili baza trećinu duže. Iako ga koristiš tri puta počev od ranog proleća, u jesen ćeš, kaže nauka, imati od 30 do 50% manje varoje. I ja sad, je li to dovoljno? Pa možda u nekoj godini kad varoje nema. Tad i da nema ni ovoga, ne bi bilo problema, tako? To je, ljudi moji, nedovoljno da bi ti odustao od tretmana. Ako je nedovoljno da bi odustao od tretmana, a ja moram tretman da primenim isti, što sam se maltretirao? Što sam maltretirao pčele? Što sam gubio vreme? Što sam vadio trutosko leglo? Umesto da ga ima, da mi i dalje privlači varovu, da mi ne maltretira radilečko leglo. Prema tome, veliki promašaj. Sve je to lepa priča. Ali, to znate gde može da daje rezultate? Samo na izolovanim pčelinjacima. Da 4 do 5 km oko tebe nemaš nijedan pčelinjak, nijednu košnicu, nijedno stablo u šumi, i da onda budeš sam na svome na nekoj planini, radiš građevnjak i zaista ti ne treba nikakva hemikalija. Jer ti redovno smanjuješ za toliko, varoa nikad ne može se razmnožiti do neke velike mere i u principu ti si završio posao. Još ako imaš adekvatnu ispašu, majčina dušica je biljka koja u sebi ima prirodno timola i kogod ima pašu majčine dušice, odmah će imati manje varoje u košnici, takođe radi građevnjak. Znači, to su tako retki slučajevi. Da je glupo što vam uopšte pričamo o tome. Postoji ram lovac. On kaže, odvlači 80% varova iz košnice. A znate kako se to radi? Izvadiš svo leglo iz pola košnice i prebaciš ga na drugu polovinu košnice. Pa im onda dodaš ram trutovskog legla koji si spremio već tamo u nekim zajednicama pred poklapanje. Sva varova koja je ostala na pčelama, sjuri se u njega. A koliko je ostala na pčelama kad si odneo leglo? Ajde da vidimo. Osnovno znanje o varoji. Koliko ima varoje na pčelama? 10%. 20 u proseku, a samo u jednom mesecu u godini ima više, a to je avgust. U avgustu ima 40%. Zašto ja ne znam, to nigde nema da piše, ali postoji istraživanje iz Španije koje je pokazalo da je u avgustu najveći broj varova na pčelama. Zašto? Verovatno zato što je to period stvaranja zimskih varoa. Pa i ta zimska varova treba duže vremena da sedi na pčeli, da se nagoji, da bi bila zimska. Kao što i pčela zimska, kad izađe iz legla, znate šta ona radi? Ne ide ona da gaje leglo i da leti tamo po prirodi. Ona sedne tamo jedno 5-6 dana u ugao košnice i samo jede polen i saća. Ono što su druge pčele skupile, ona jede. Nakon 5-6 dana se dobro, ja kažem, nagoji. Nije to nagojavanje, nije to savo. To je, kao što imam ja, to je, jel tako, proteini, to je belančevine, to je masno tkivo, ali ne masno tkivo u smislu kao kod nas, nego ono koje nju štiti od raznih, da kažem, pa i od hladnoće, jer vi znate, zimsko masno, postoji letnje i zimsko masno tkivo. Letnje služi da pčela odgaji leglo, da izluči vosak, mleč i naravno da izluči enzime da preradi med. Kad potroši svoje masno tkivo leti, ona nema više masno tkivo i jade na pašu, da izvinite, svako može donese med. Ali zimska pčela, ona mora da ima tkivo koje je drugačije od letnjeg i u istoj količini ga ima, ali ono drugačije od letnjeg jer ima manje vode u sebi i ima više nekih drugih materija koje povećavaju otpornost na hladnoću
I zato je to masno tkivo sasvim drugačije. Prema tome, verujte, mnogo je važno sve to znati da biste pravili pravu strategiju borbe protiv varroa. Znači, ako je 20% bilo na pčelama u proseku, a to već mora da se radi u julu, odmah da budemo jasni, jer u avgustu je kasno, od tih 20%, 80% ti pokupiš i odneo si 80% napolje, zaista si sveo varroa na broj koji nije štetan. Međutim, šta se radi na onoj polovini košnice? Pa ništa, mora da čekaš neko vreme, ali problem je što su te pčele i dalje tu. Pčele se mešaju između košnica, opet ove košnice dobiju. I tu se kao nešto dobije, ja tvrdim se ne dobije ništa. Imaćeš ogroman posao, maltretirat ćeš pčele, sad iz te polovine u polovinu, pa iz te polovine u polovinu, pa iz te polovine u polovinu, dok ne svedeš na jednu košnicu i onda tu jednu košnicu možeš da spališ. I nemaš brige oko varroa. Ali to je, ljudi moji, katastrofa od posla, ja to nikome ne bi preporučio. Zato ja kažem da je biološka borba protiv varroa glupost.